cure su mi krvove danas. Dobro. Na način da, ne daj Bože, da se ti curi nasmiješ ili neke puka. To se tak drže, ono. To su tako mišljene danas te cure da to boli glava, je. I samo, znaš kaj ću reći? Ti kad, imao sam priliku dat komplimente, onak, dajem ono i simpatičan, budem i onak pristajan. Mm-hmm. I samo time možeš dat kompliment nekom. I ja, znaš koliko, cure do 25 godina ti ne znaju primiti kompliment. Šta misli da se odmah ubacuješ? Odmah ono... misli da je buras, ti hoćeš nju ne znam kaj. Karat. Da, e, da, bolest, da, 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 baš bolesno, da, jer ona to tako i misli. Mm-hmm. Ona ima takvu glavu, buras, tak je posložena, ona, ono, čim je neko ovo, odmah bi se bubala. Jer je njoj tako posložena. A ženama, tipa 35 pa nadalje, kad tak nešto kažeš, joj, kak si, ono, kao, hvala puno, kak si baš pristojan, kak si simpatičan, gle, vidi, još postoje muškarci, ovo, ono, naš, nije im problem, imaju i hrabrosti, i nije im, naš, ono, pristojan. Hoćeš reći, onda, mis... zaključak je da trebaš gledat starije, onda žele. A da, kuša, dosta... A ti bi rađe mlađe. Pa, naš, kaj, gle, ja nisam sad neki star, ono, imam 29 godina. Ne, kažem, starije, ne, starije. Znam, ovo, znam, hoću ti reći ovo, znači, ja nisam neki star, imam 29 godina, i onak, volim, kako bih rekao, da cura drži do sebe. Sad može onak ima 35 godina, ali ako ima lijepo tijelo. Gle, ja volim da je ona meni lijepo i fizički i karakterno i duhovno, znaš, ono, i sve. Ali, ne mreš danas, frende, ja sam imao ono, isto tak, ono, curu, mlađe, predivno, sve to, ali još je nezrela za neke, naš, dublje stvari, kuš. I te danas cure, i predivne dublje. Su... Da, kuš. predivne su one fizički, ali jebi ga su nezrele. Pogotovo danas, di imaju sve na mobitelu. I kaj gledaj, pitali su, brate, na jednom podcastu, to sam se izurlo, ono, šokirao. Ne znam, dva frajera su bila i ostalo jedno 8 cura, ne, pitati kao... Ovaj voditelj kao, cure kao, kaj bi htjele rađe, kao, ljubav svog života ili Instagram? Prvo, Instagram, bura, sve su rekli Instagram, ne? I to ono, bez ono da se šale. Što više lajkova, što više reakcija. Kaj će njoj ona, bura, zbog nju patka, ona ima, on, njoj nije dečko da ona hoće ljubav. Ona hoće njega fizički malo. Poslije, aha, onda dođe prek njega malo, možda još se ovaj otvori, pa onda bi njega malo. Pa bi malo, onda malo ovog ujebote, pa onda sam gledao zgodno vidio ovaj lajkom i pa onda možda neko ko ima peneze, pa ne mora ni radit, pa je ovo. Tak danas ide to kuš i zato imamo problem. Evo, rekao si ovo, njoj je bitno Instagram, ovo ono, jel to znači da se jave koja tu i tamo ono na pa imaš, privatnim naravno, porukama? Pa kako ne, jebi ga, ne, mislim. Pa mislim, dobro, nije sad to tajno. Ne, to sve, ali ono... Gle, ako ne smiješ reći, onda se drži za sebe. Ne znam kaj bi rekao, kuš, ne znam kako bi se to uopće... Zatekao sam ga, Luka, znaš pa. Da, nisi mi, ne postoji, gle, ja sam čovjek, znaš, ono, krvi mesa i onak, i pogotovo u naponu snage i u najboljim godinama, onak, znaš, ono, i nama i zdrava prehrana i dobro spavanje, libido ti je na vrhuncu. I svi mi to gledamo, znaš, lijepo je. I privlače mene žene, naravno. Ali, znaš koja je to totalno, sam došao isto na tu jednu, ono, malo jednu ljestvicu iznad, da je to dosta to, ono, mijenjanje energije, znaš, i sa tim curama, onak, više nisam ti ja lik da bi ja sad samo fizički, ono. A, skako ono prvo dok ti pa se javio? Pa da, znaš, ono, i da sad gledam samo tako je ona zgodna i lijepa, da ću ja sad s njom neke brijat, kuš. Mm-hmm. Više me ne loži to, ono. Mislim, nikad nisam iskreno, nije me ni ložilo, imao sam potrebu, ono, pa onda ti se desi to, ne. Ali sam više onak za ljubav i da imam neku tu jednu osobu, ono, i tak.